Do kraja januara temperature će svakim danom postepeno biti sve veća. Nema naznaka da će padati snijeg, ali ono što može da liči na zimu jesu jutarnji mrazevi, zbog kojih će u nekim gradovima temperatura ići i do minus 9 stepeni Celzijusa. Slobodan Sovilj, meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda, kaže da bi do kraja januara trebalo da bude suvo. Biće više sunca, a temperature će se kretati od 5 do 10 stepeni. Tako će biti do kraja januara, a jedino što možemo očekivati jeste pojava jutarnjih mrazeva. To će biti primetno pogotovo u naredna 3 dana, gde će na jugu i jugoistoku biti od minus 9 do minus 5 stepeni, dok se prognozira da će jutarnje temperature u Vojvodini i Beogradu ići od minus 5 do 0 stepeni, kaže Sovilj. Inače, jutros je u Raški izmerena temperatura od minus 8 stepeni Celzijusa. Za pojavu mraza i temperatura u minusu u najvećoj meri krivo je vedro nebo, objašnjava meteorolog, jer kada nema oblaka, brže dolazi do hlađenja površinskog sloja zemlje. Očekuje se i pojava magle. U svakom slučaju, vazduh će biti hladan, ali već krajem nedelje se očekuje i slabljenje jutarnjih mrazeva, kaže Sovilj. Prema dugoročnoj prognozi, postoji mogućnost da bi već od 31. januara, a možda i 1. februara, opet moglo da nas očekuje na oblačenje sa susnežicom i snegom. Sneg koji će tada padati mogao bi da se zadrži koji dan na ulicama.